Ekipa Bosilegradske vlasti je u subotu uveče krenula put ka Donjoj Ljubati na veoma važnom zadatku Negranci da malo pozabavi ono malo ljudi što je tamo ostalo. Pošto je meštana jako malo, jedino ih ima u velikom broju kada su izbori, poveli su publiku iz Bosilegrada, svoje pristalice i njihove članove porodica jer je masovnost neophodna. U čas dolaska visoke delegacije iz Bosilegrada sukali su se silni zeljanici i točila rakija, koja na sreću ove godine nije zamrzla, da li zbog toga što su meštani Ljubate dobri domaćini ili nije imalo ko to da javi ove godine. Bilo kako bilo, pošto je reklama o ovom događaju stigla do svakog žitelja uz Ljubatsku reku, skupile se babe koje se na prstima jedne ruke mogu izbrojati da pogledaju folkloriste. I ruku na srce, onu decu je bilo lepo pogledati. Ali nakon prvog dela predstave nastupio je drugi deo zabave. Opštinski zabavljači su stupili na scenu uz čašicu domaće rakije, jedna za drugom i uskoro je glavni junak bio motke pijan. Ostala družina ga je naravno stopu pratila. Zaključuje se da je rakija bila dovoljno jaka kad ih je tako brzo oborila, ali je glavni propust bio to što uz rakiju nije služena voda, da rakiju malo razblaži. A meštani nisu imali izbora jer se privikavaju da žive u oskudici sa nedostatkom čiste izvorske pijaće vode jer veruju da će im vlast konačno otvoriti fabriku vode na izvorištu Šopor koja im je obećana pre 15 godina. Ali ne zameraju stanovnici Ljubate zbog moguće nestašice vode jer veruju da će im ta fabrika sačuvati sredinu, zadržati mlade na svojim ognjištima i izgraditi putnu infrastrukturu.